I poslije, dragi ljudi, ja sam Johnny, a vi došli na Johnny Med YouTube kanal. Gde ste, bre, familija moja, štim kod vas, kako ste? Nadam se da ste fini i opušteni, da ste napaljeni. Večeras dolaze 108 brutalne TOT kartice. Znači imate video na kanalu koji sam juče u 11 izbacio, koje sve 108 TOT kartice dolaze, tako da bacite pogled na taj video. I također, dragi moji ljudi, dolazi 108 previše prebrutalni exchange pack. Znači danas ljudi skupljam, znači igrače i sve za taj brutalni 108 exchange pack. Otvarat ćemo i exchange pack, tako da će biti prezanimljivo. Joj bože, jedno čekam večeras 8. Evo, dragi moji ljudi, kako izgleda brutalni 108 exchange pack u kojem ćete moći da dobijete brutalnu 108 OVR karticu. Kao što vidite, treba vam 11 plus 100 OVR igrača, 95 plus 15 igrača i 90 plus 20 igrača. Znači sve ukupno vam treba dosta brda coinsa. Ja sam ljudi već kupio, mislim da sam kupio 100-tke, vidjet ćemo kad uđem u FIFA-u, znači idem da kupim 95-ice, da kupim 90-ke, ovdje dole ljudi mislim da će doći ili Elite ili Master kartice, ali koje god da dođu kartice, njih ćete imati brdo na marketu, ali ako hoćete da otvarate ovaj 108 plus exchange, obavezno ljudi, odmah idite na market, pokupujte sve što vam treba, jer će biti ludilo na marketu, tako da već kontam da nema dosta tih 95 i 90 kartica, ali idemo mi sad na market, sve to da pokupujemo, jedva čeka da dođe večeras, otvaramo večeras ovaj brutalni exchange, znači ne mogu da dočekam, majko mila. Evo nas, dragi moji ljudi, u Fifici Mobile, pre par minuta sam video koje sve 108 kartice dolaze, izuzetno sam ljudi napaljen, također dolazi brutalni 108 exchange u kojem nam trebaju dosta igrača, tako da ćemo danas i za mini veliki account da pokupujemo sve igrače koji nam trebaju, čisto ljudi da se mi obezbedimo, da uzmemo 108 igrača, jer ja mislim da je to jako bitna stvar. Vi pišite u komentarima šta vi mislite i po kojeg vi od TOT igrača idete i da li ste vidjeli koji sve TOT igrači su došli. Ako niste, imate video na kanalu, pogledajte. A mi sad idemo odmah u my team, znači da vidim koje meni igrači tačno fale, da odmah ljudi sve pokupujemo, da se pripremimo, što se kaže, za zimicu, da se pripremi. Ja sam tu uzeo i blokče i papirče, jer ljudi, budala pamti, pametan piše, tako da... ja sad ne znam ljudi, meni bit će ljudi nenormalan crash cena, ja ne znam da li sad uzem da prodam sve ove brutalne igrače koje imam, ali mislim da ne želim. Čekaj da vidim, znači Kjera ću da uložim, to je ljudi 1, Hereru ću da uložim, to je 2, 100 plus igrač, znači sad tražimo ljudi 10 100 plus igrača, Fernandeza ću da uložim, to je 3 igrača, Nunez je 4, Embolo je 5, Ryan je 6, Zimmer je 7, Bellingham, Bergvajus, brate, imam ja ljudi tačno 10 i više, 10 plus igrača za exchange, tako da je to dobro. Da vidim da li imam neke 95-ice, imam ljudi ovog Degaluza i Rajsa 99-ke, tako da ćemo ljudi njih da uložimo u 95 plus igrače koji nam ljudi trebaju 15. Znači za sad imamo Dekluza i Rajsa, znači Dekluz, Rajs, a Kunja, on je 3, znači imamo 3 igrača, znači njih 3 i treba nam ljudi još brda igrača, tako da idemo na market, treba mi jedno 12 igrača, tako da position, bila koja pozicija, bože me sačuj, ajde ljudi, odmah moram ovo da uradim, znači da pokupujem te 95-ice, jer ih verovatno neće biti na marketu, ludilo je sad, znači svi živi će da kupuju kartice, tako da moram što brže da uradim ovo, znači treba mi 13 igrača, znači treba mi, brate, kad im je preskočila cena, šta je ovo, šta se ovo dešava, majko mila rođena, da li ima neki jeftin? Brate, nema ni jedna jeftina 95-ica, 1.400.000 koštaju 95-ice, zašto ljudi ovoliko koštaju, svi živi ih prodaju, ali meni treba 12 95-ica, ja ću danas, brate, da puknem brdo para, znači ja ću danas da puknem brda para, ne znam ili imaju jeftinije, ne znam da vidim 96-ice, 7-ice, čekajte da vidim, brate, ima brda para, puknem danas 1/1, da vidimo, svi imaju nenormalnu cenu, ne znam iz kog razloga, znači ovaj market nije normalno, ova FIFA iskreno nije normalna, ali nema veze. Ništa ljudi, vreme da potrošim ne brda para, nego previše para, znači ovdje mi treba 12 igrača, znači kupio sam sad 10 i još dvojica, znači još dvojica, Vargasa 1, 2, znači to je 15 igrača, sasvim zadovoljan, idemo ljudi 90 kada kupujemo, verovatno i njima otišla nenormalno cena, ali nema veze, za 108 karticu mi apsolutno iskreno nije problem da potrošim veliki broj para, tako da to mi je apsolutno najmanji problem. Ček da vidimo 90-ke,
brate, ne ove, brate, gledaj njima svima skočila cena, šta je ovo s ovom FIFA-om, je li ovo FIFA normalna? Ja mislim da ovaj je totalno prsao, da je totalno poludeo. Inače, kako se vama sviđa ove tot kartice i koju bi vi karticu volili da dobijete, pišite u komentarima, znači ima i Messi i Mbappé, ima zaista dosta dobrih kartica. Idemo 90, tako je 90, program, da vidimo da li su njima skočile cene, ja ne mogu da verujem, njima nisu skočile cene, ali njih ljudi uopšte na marketu nema, ovo će biti sad veselo. Ovo će biti veselo, njih na marketu uopšte nema, daj da vidim 90 jedinice, znači 90 jedinice, brzo, znači moram ljudi da uhvatim neke igrače da pokupujem, znači trenutno će biti ludilo na marketu, daj, brate, ni njih nema, što je ojoj, ni 90-ki ne, ojoj, sine, ojoj, veliki problem što 90-ki nema. Jao, majko, a treba mi, brate, 20 90-ki, veliki problem, market je poludeo, nema igrača, a ja u mom timu nemam 90-ke, ovo je strašno, brate, ovo je majke mi strašno, znači ja u mom timu nemam 90-ke, znači to je najveći problem, sve sam potrošio na exchange packove, inače bi sigurno imao za pack, ali nema veze. Ništa, pokušat ću ljudi ja da uzem da trebao sam ranije da uđem na market, nego sam završavao nešto, nisam imao vremena, malo sam ispao glup, ali nema veze, znao sam da će se ovo desiti, ali opet, Johnny, nisi normalan, majke mi rođene, ček da vidim ovaj, koliko ga ima, brate, ne da ga ljudi traže, ovo je neverovatno, znači neću uspeti ništa da kupim od njih, ali ajde, pokušat ću makar da uložim, znači ovdje mi treba 20, znači 2 puta po 10, znači boli me ovo, pokušat ću ljudi da uložim, pa ako uspijem da dobijem nekog od njih, uspio sam da dobijem, ako se ne kupe, šta ja tu mogu, brate, ovo FIFA nije normalna, majke, ček da vidim nekog od njih, brate, gle što su traženi, nema ih ljudi, jednostavno ih nema na marketu, ja ne mogu da verujem, znači, da li ću ja obezbediti uopšte 90 jedinicu, ništa, šta mogu samo troje, šta? Izgleda mi puna ova market lista, tako da ajde da pokupujemo ove, znači kupio sam ovih abnormalno puno, jako mi fale te 90-ke, jao, brate, mili, jao, da vidim 92-ke, nisam pogledao 92-ke, trojke, verovatno i njih brda fali, tako da verovatno sam se zeznuo, trebao sam ranije da uđem u FIFA-u, da odradim ovo, 93-ke čak ljudi ima na marketu, ali milion coinsa, znači potrošio bi nekih 20 miliona coinsa, što mi ne pada na pamet da trošim, on je 800 miliona, brate, 760, jao, brate, ali svoje 92-ke skupe, majko rođena, ne znam da li da rizikujem ništa, ja ću probati da rizikujem, ček da vidim koliko košta on, 760, probat ću da rizikujem sa desetoricom, šta da radim, nisam na vreme ušao na market, idiote, jedan pijani, tako da nema veze, potrošit ću dosta, brda para ću potrošiti, ali mi je ljudi nebitno, znači, znaš koliko mi je nebitno, znači, bitno mi je da, znači, sam kupio sam ovih 10, to je super, znači, falit će mi ljudi još 10 ovih, ostaću za sad ovo nek se kupuje, idemo ljudi na mini account da vidimo šta se tamo dešava, koliko će mi igrača faliti, šta će se tu dešavati, ali za sad ljudi, za 108 exchange pack vam treba 10, znači, ne 10, ja se izvinjavam, 11, 100 plus FIFA World Cup igrača, 95 plus FIFA World Cup igrača, 15 i treba vam 90 plus 20 igrača, znači brda igrača vam treba, ja sam za sada obezbedio što se tiče velikog akaunta, vidjet ću ljudi da se kupe ovih 90 jedinica, ako se ne kupe uzet ću 92-ke, šta da radim, potrošit ću malo više para nego što sam hteo, ali imam coinsa, tako da nije veliki problem, idemo na mini account da vidim šta se tamo dešava, moramo se pripremimo. Evo nas, dragi moji ljudi, na mini accountu i ovdje isto moramo da se pripremimo za 108 exchange pack, tako da vidim odmah šta imam u timu od igrača, da li imam ove lude 100 plus igrače, da vidim koliko igrača imam i šta treba da kupim, šta ne treba da kupim. Imam ljudi da uložim, znači imam da uložim samo brate, ovdje će trebati dosta investicija, znači ovdje će trebati ozbiljan broj investicija, tako da za sad što se tiče mini accounta ja tu ne bi nešto iskreno previše ni ulagao, zato što treba baš brda investicija, znači imam 100, ja bi ljudi trebao da kupim još jedno 900, znači to je 900 po fazon 3 miliona, znači 3 puta 11, brate, to je nekih, znači bolje da ne znam koliko je to,
95 plus igrača, da vidimo što se tiče 90 plus, imamo tu dovoljno, što se tiče 95-ica, tu sam iskreno obezbeđen, 95-ice i mislim da sam čak obezbeđen donekle sa 92-kama, ali što se tiče drugog akaunta, ja sad tu ne bi ništa kupovao, pošto želim da vidim koliko će da izađe tot kartica, biće sutra crash cena, biće ozbiljan pad cena, tako da čekamo sutra pad cena pa da vidim šta će se tu ljudi dešavati, znači jedva čekam sutra da vidim šta će se tačno dešavati, ali mislim da ova FIFA iskreno nije normalna. Vi pišite u komentarima šta vi mislite, trenutno sam se ljudi pripremio na velikom akauntu za brutalne, kako se zove, 108 kartice, uzet ću tamo 2, a ovdje ću vjerojatno uzeti jednu 108 karticu, odradio sam ovaj kako se zove, SBC, odradio sam, mislim da sam odradio, ja mislim da jesam, ček da vidim. Gdje je to? Ne, ovdje, ček, ajde bre čoveče, bre Johnny, bre brate moj, tako je, odradio sam ljudi tako da ću definitivno zagarantovano imati na mini akauntu jednu 108-icu, znači iskreno ovdje mora Messi da upadne, znači Messi, Mbappé, znači najmanje što treba da dobijem, znači iskreno uvredio bi se kad bi mi dao Martineza ili tako nešto, jer mi ne treba, brate mili, hoću brate Mbappéa, hoću brate Guardiola ili tako nešto, vidjet ćemo ljudi sutra, tako da jedva čekam sutra da napravim jedan ludi video, znači ne mogu ljudi da dočekam, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, znači što se tiče priprema za exchange pack, što se tiče velikog akaunta, tamo definitivno otvaram ludi 108 plus exchange pack, što se tiče malog akaunta, vidjet ću ja ljudi da skupim, ali prvo želim da vidim koliko će koštati 108 kartice. Ako 108 kartice ljudi budu jeftine, ako im bude sigurno će biti pad cena, ludi, znači crash će biti cena ozbiljan, jedva čekam to sve da vidim. Ja mislim da je već sad krenuo ludi crash cena, da su krenuli ovi ludi igrači da padaju, to je neko moje mišljenje. Daj uđemo na market čisto da vidimo šta se tačno tu sve dešava. Mislim da su ozbiljan pad cena da je sad krenuo, znači ček da uđemo ovako, program. Jer sutra dolaze 108 kartice, igrači će padati po 20 miliona, kartice će padati po 20 miliona, verujte vi meni, dragi moji ljudi. Znači, ludilo će biti, ludilo, evo, već su sad neki, evo Messi, brate, bio juče 80 miliona, znači do juče ako ste prodali ste, sada teško, sad ćete teško prodavati, prodavat ćete, ali prodavat ćete po duplo nižim cenama, će biti ozbiljan crash marketa, a mi se ljudi vidimo u nekom sljedećem videu, dolazi exchange, 108 brutalni, tako da to ćemo otvarati, sve živo ćemo otvarati, bit će ludo kontenta, a mi se vidimo u sljedećem videu, nadam se da ste uživali u ovom klipu, apsolutno veliki pozdrav vas, drage moje ljude, ljubio si i voli vaš Johnny, i tu je blokče, na kojem sam ja zapisao šta ću, kako ću i gdje ću. Ništa, vidimo se, čao, dragi moji ljudi.